kada sam sad u posljednje vreme, pogotovo kako je veštačka inteligencija postala sve interesantnija kao tema i sve češće se zapravo postavlja to pitanje, dobio sam pitanje vezano za taj strah od gubitka posla, vezano za veštačku inteligenciju i tako dalje. I neki moj odgovor je bio da je veštačka inteligencija nešto što je alat, nešto što može da skrati određene zadatke, određene taskove, ne nešto što može da zameni ljude i poslove. I u tom smislu sam napravio jedno poređenje i rekao sam, ako se ne plašite traktora, ne treba da se plašite ni veštačke inteligencije u ovom obliku u kome pričamo o njoj, zato što je to jedan alat koji vam pomaže da lakše, brže i efikasnije radite neke stvari kao neka vrsta pojačivača vaših sopstvenih sposobnosti. Mi smo u okviru projekta Preduzmi ideju koji je podržao USAID, a vodi ga inicijativa Digitalna Srbija, realizovali niz različitih obrazovnih materijala koje smo zamislili kao vodiče ili kurseve uvodnog nivoa za različite tehnologije i potpuno je prirodno da jedna od tih tehnologija bude i veštačka inteligencija. Tako da smo onda, razmišljajući o tome, tražeći s kim bismo to mogli da uradimo, jer smo svaki od materijala koje smo radili želi da radimo sa nekim ko je ekspert u tom polju. Krenuli da razgovaramo sa Serbian AI Society, odnosno sa Srpskim društvom za veštačku inteligenciju i napravili smo ovaj vodič zajedno sa njima. Sa naše strane mi smo tu pomogli da se to uobliči, da bude što razumljivije, prijemčijevije, ajde da kažem, nekom najširem sloju ljudi koji smo ciljali sa vodičem, a oni su zapravo pomogli da oni su napisali materijal, oblikovali ga i, kako bih rekao, tu nema nikakve sumnje da je potpuno stručno, ekspertski napisano, da iza toga stoji znanje ljudi koji i u praksi razvijaju veštačku inteligenciju, koji prenose znanje o toj temi drugim ljudima i tako dalje. Tako da, jako nam je bitno da to bude vrhunski urađeno, da je to postane jedan referentni materijal i to smo postigli u saradnji sa Serbian AI Society. Da, pa budući da je AI vodič zapravo zamišljen kao uvodni materijal u oblast veštačke inteligencije za ljudi koji nemaju prethodno iskustvo ili obrazovanje u toj temi, ja bih zapravo mogao svakome da preporučim da kada pogleda ovaj video, otvori sajt preduzmi.rs, pogleda naše obrazovne materijale, nađe uvod u AI i da ga sačuva negde, da ga pročita, zato što tu će vidjeti neke stvari koje uopšte nisu sad intuitivne na prvi pogled, niti bismo možda pretpostavili da će njima vodič u uvodu u veštačku inteligenciju da se bavi. A to sam, recimo, ja video kada sam prvi put otvorio taj neki draft dokumenta koji je pripremio Serbian AI Society, kad sam video da se skoro polovina ili više od polovine celog dokumenta bavi podacima. Odnosno, kako podatke pripremiti, kako podatke organizovati tako da mogu da budu obrađeni. Koliko je bitno da podaci budu na određeni način pripremljeni. Kako da kada počnete da prikupljate neke podatke, da ih unapred tako organizujete da kasnije budu adekvatni za obradu u nekim modelima mašinskog učenja ili veštačke inteligencije. I mislim da je ta vrsta razumevanja značaja podataka. Ja sam to rekao, pa da, naravno da je toliko pažnje posvećeno podacima u vodiču za veštačku inteligenciju, jer nema funkcionalnih modela bez pre toga dobro organizovanih podataka na kojima će se ti modeli trenirati.
I ja mislim da je to jako bitno razumevanje za svakoga ko proizvodi bilo kakve podatke. Znači, mi ovdje sad ne govorimo o ljudima koji bi htjeli da se bave razvojem veštačke inteligencije ili nekih modela koji su vezani za mašinsko učenje i tako dalje. Bilo koja organizacija, kompanija koja proizvodi bilo kakve podatke, koja ima bilo kakvo merenje ili prikuplja, ima bilo kakvu telemetriju, treba da razume da ti podaci mogu da budu jako korisni ili mogu da budu neupotrebljivi u odnosu na to kako su prikupljeni, kako su organizovani, kako se čuvaju, kako je o njima razmišljano na samom početku pre nego što se ušlo u neki proces koji proizvodi podatke. I to je po meni jedna od najkorisnijih stvari koje možemo da naučimo u ovom vodiču za veštačku inteligenciju. Naravno, ima jedan veliki deo u kome se objašnjava šta je to zapravo veštačka inteligencija, na koji način funkcioniše. I meni je posebno drago, jedan deo dokumenta tog vodiča je posvećen primjenama veštačke inteligencije u praksi, odnosno nekim primerima kako su projekti veštačke inteligencije primenjeni u nekim stvarima koje mi relativno često viđamo, možda čak i svaki dan i koristimo ih svaki dan. I takođe imamo jedan segment koji se bavi etičkim pitanjima vezanim za veštačku inteligenciju, odnosno koji se bavi odnosom veštačke inteligencije i društva. I mislim da je to jako značajna tema i da će biti sve značajnija. Kako govorimo o tom značaju podataka i organizaciji podataka, znamo da već vezano za podatke postoji vrlo razvijena legislativa, ne samo u svetu, nego i kod nas, i da je ta pitanje obrade podataka, privatnosti podataka jako bitno. Na sličan način će možda još bitnije postati teme koje su vezane za primjenu i korišćenje tehnologije koje su vezane za veštačku inteligenciju. I mislim da je bitno opet za najširi mogući krug ljudi da razumeju na koji način da postave sebi pitanja kada razmišljaju o tome i na koji način da će se, kako bih rekao, davati odgovori i šta mi svi zajedno treba da naučimo da bismo mogli da donosimo informisane odluke da bi se zaista ta tehnologija koristila na najbolji mogući način. Mi smo pored, recimo, ovog uvoda u veštačku inteligenciju radili na još jednom projektu koji je na neki način uključio ovu temu, a to je vodič uvodu u cyber bezbednost koji smo radili zajedno sa jednim startupom koji se zove Abstract, i oni su zapravo startup koji primenjuje veštačku inteligenciju u oblasti cyber bezbednosti. I ono što obično oni vole da kažu da su oni počeli da se bave time pre nego što je AI postao popularna tema. I zajedno sa njima i sa A1 smo napravili taj uvod u cyber bezbednost gde se jako dobro vidi koliko je pitanje razumevanja veštačke inteligencije bitno u ovoj oblasti, odnosno koliko se mnoge oblasti menjaju kada u njih počinju da se ulazi, da se primenjuje tehnologija koja je vezana za veštačku inteligenciju. I, na primjer, ako govorimo o cyber bezbednosti, oni koji su, da kažem, cyber kriminalci, vrlo aktivno koriste najnovija dostignuća u oblasti veštačke inteligencije i takođe onda i oni koji se bave odbranom i koji se bave cyber bezbednošću takođe moraju da koriste zaista najnovije tehnologije i najnovije dostignuća u toj oblasti. I sad, to je sad možda oblast koja je toliko polarizovana da to zaista jasno vidimo koliko je to bitno, ali i u mnogim drugim oblastima se takođe vrlo aktivno primenjuje veštačka inteligencija. I mi smo na splet te konferencije koju smo organizovali u oktobru ove godine u Domu sindikata imali niz predavanja
panela i diskusija u kojima su učestvovali ljudi koji se bave razvojem u veštačkoj inteligenciji, koji se bave ovom temom na različite načine i mislim da je ljudima koji su učestvovali u tome, koji su došli na konferenciju, da su to bili jako značajni uvidi koje će moći kasnije da koriste u svom svakodnevnom radu i razvoju sopstvenih kompanija i projekata na kojima rade.